Fajn, inspiracijski podcast z Maja Monroe. Pozdravljeni, dragi poslušalci, gledalci in sledilci Fajn podcasta, kjer vas vsak teden razveseljujemo in inspiriramo z zgodbami ljudi, ki delajo to, kar jih veseli. In danes mi je v posebno čast, tukaj imam prvega gosta na festivalu Lent na Večerovem odru. Z mano je Džiboni. Pozdravljen. Zdravo, živela mi. Kako si? Dobro, vroče nam je zelo. Pozdravljam svih. Džiboni, povej, pri tebi ni bilo že od začetka takoj vzpon na vrh, ampak je šlo to nekako postopoma in pri tem se mi zdi, da je zelo pomembno, da ima človek vero vase, da verjame vase. In povej mi, kak je bilo pri tebi, da v tistih najtežjih trenutkih, ko so bili, da si šel preko, se pravi, da si verjel vase in si nadaljeval. Pa znaš šta, moj početak je odmah bio onako takav, da ja sam iz jedne obitelji gdje moj otac je isto se bavi glazbom, odličan je bio u tome, ali strog. To je ovako dosta Sicilija, onako ko kum. Znaš, ta Dalmacija moja, ona je, ljudi to vežu uvijek uz godišnji odmor, znaš, kao super sve, kao palme, ljubimo se, jedemo ribu. Ali je u stvari ima u sebi tu jednu snagu, znaš, kao ljudi, posebno ova generacija od ranije, oni su bili tako malo stara škola. Meni je otac dao, ovako rekao, ako hoćeš studirati, to moraš biti u Splitu jer te ja ne mogu financirati da ideš u neki drugi grad. U Ljubljanu, Zagreb, nema pojma, Milano, to zaboravi. Znači, ja nemam para, tako je stari rekao. Druga stvar, ako ćeš studirati u Splitu pa budeš loš student, odmah ću te zaposliti, nećeš više gubi vrijeme. A ja kažem da bi svirao, da bi bio muzičar. A on kaže, a to, evo ti godinu dana, pa ako nešto napraviš, ostani to, ako ne napraviš ništa. Ideš u radio, u tvornicu, u tovarnu. Ja. Tako da nisam imao neki veliki izbor. Ono što nije dobro u tome, što se čovjek onda jako se požuri, se forsira. Malo se, i onda možda u nekim stvarima nije čovjek zreo za te sve situacije koje se dogode, jer nisu prirodne za kao tu dob. Ne znam kako bi ti to... Umetniški proces v bistvu je, rabi svoj čas, ne? Tako kot carski praženec, ne vem, kako rečete na hrvaškem, šmor. Sve ja znam. Ja. Ampak ti si hkrati pa tudi vedno imel ob sebi svojo sanjo, ne? Že od začetkov in je to bil verjetno nek suport tudi, ki ti je prišel prav v teh težkih trenutkih. Pa sigurno da je, ali ja sam bio jedno vrijeme sam, ja sam živio jedno vrijeme, sam otišao u Berlin i sletio sam tamo na aerodromu. Tada je još u to vrijeme bio istočni i zahodni Berlin. Aha, okej. Ja nisam znao da ovaj JAT, to je bio Jugoslavenski Airlines transport, da oni voze u istočni. A ja sam imao audiciju za band u zahodnom. I onda sam sletio u istočni i sve je bilo na ruskome i na njemačkom jeziku. Ja sam bio izgubljen totalno. I jako sam bio sumnjiv jer sam imao duge lasi. Okay. Tako da mislim da vi nikad nisu tamo vidjeli to, one tajne službe njihove. Ti Honeckerovi špijuni nisu vidjeli nikad tako nekoga. Tako da malo mi se to nešto zakompliciralo, ali sam na kraju uspio preći u taj zahodni Berlin i prešao sam, i kako su prošle već mnoge ure, niko me tamo nije čekao. Tako da sam ti ja jedno vrijeme, dok se nisam malo se snašao, živio sam svakako. Živio sam kao, kako se kaže u slovenščini, ne znam, živio sam kao beskućnik, kako se kaže? Ja, brezdomec. Da. Nijednu noć nisam znao gdje ću spavati na večer. Bio sam jedno vrijeme kao u Kreuzbergu, to je bio jedan kao kvart, jedan blok u Berlinu koji je bio predviđen za rušenje, da bi se tu napravila neka velika, veliko neko novi grad na tom mjestu, ali dosta tamo ljudi živjelo, bili neki anarhisti, neki punkeri, rockeri, svašta je tamo bilo i onda su oni zauzeli taj dio, taj Kreuzberg i tamo nikad ne bi policija ulazila. Aha. Tako nije mi baš to bilo jednostavno, pošto ja nisam nešto nasilan tip, znaš, mene, ali eto,
Tako sam neko vrijeme u tom Kreuzbergu, onda sam na jednoj audiciji, sam kao za pjevače jednog heavy metal benda. Okay. Bilo nas je 120 koji smo poslali te kasete, ja sam bio drugi. Ali su izabrali mene, prvi bio taj jedan Amerikanac, ali on je pitao pare, on je pitao lovu, $40,000 je pitao u tu diskografsku kuću. A onda su došli do mene i pitali šta meni treba, kaže dajte mi negdje da spavam i da me policija ne traži. A onda kaže, onda ćemo njega, to je jeftinije. I dali su mi, onda sam dobio, kao i, u stvari 2 sobe sam dobio u jednome, kao iznad studija tonskog. Sam dobio kao 2 sobe u jednom, kao cijeli taj kat je u stvari bio za ove koji snimaju dole po tim studijima. Ja sam dobio te neke 2 sobe, onda sam živio tamo. Tako da mi tamo bilo raj zemaljski. Ali onda kad sam se vratio nazad, onda je to bilo, onda je to malo haotično bilo. I tako, ali u jednom trenutku sve to dođe na svoje. Vse to, ne, v bistvu, če verjameš, ne, to v bistvu se govori, ne, če dovolj dolgo verjameš in delaš naprej, tudi v najtežjih trenutkih pride. Da. Tudi v vsem, kar ti ustvariš, se to pozna, da si nekaj časa tudi delal neke stvari, mogoče ravno s tem pritiskom, ko si rekel, moram to, moram. Si dosti delal pač za naročila, za denar? Jesam. Pa ni bilo uspešno toliko. Pa bi nešto je bilo uspješno, meni to uvijek je išlo na živce. Ja nisam to u stvari, nisam bio sretan s tim, dosta me frustriralo. Jedine pjesme koje vrijede da sam za druge radio, to su one koje nisu bile po narudžbi, nego zato što su mi ti ljudi bili prijatelji. Za pokojnog Olivera to su bile pjesme od srca za nekoga od srca, a onda pjesme za pokojnog Dina Dvornika. I on je bio kao funky, glavni taj pionir svega toga, za njega sam isto to radio od srca. Ampak vidiš, to, kar si z srca naredil, se tudi najbolj dvignilo med ljudmi, ne? To ljudje začutijo. Ne? Ljudi osjete što je, mi koji to kao u stvari radimo, mi u stvari se izgubimo. Mislim da se publika nikad ne izgubi. Oni jednostavno slušaju muziku otvorenog srca i shvate ako ih neko laže ili ako ih neko stvarno govori kako je. Tako da meni je uvijek bilo važnije ne je li pjesma dobra ili je li ona nešto nova, je li u trendu, ne. A to mi nije toliko bilo važno koliko je li ja vjerujem da je to istina šta pričam. Iako mi je rekao na put Arsen Dedić, on je bio naš najveći autoritet, onda on rekao meni na put umjetnost, to ti kaže sama riječ, to je umjetno. Kaže, da ne treba biti toliko iskren. Ali on je duhovit čovjek, pa je to vjerojatno i ne misli, nego samo tako. Usput, da se nasmijemo svi. Ali meni se čini kao da pjesma vrijedi ako možeš zamisliti te slike, te ljude, kad zatvoriš oči, ako su oni tu i te situacije, onda to vjerojatno je neka istina. Bi rekel, da je to največje zadovoljstvo, ki ga en ustvarjalec, en artist lahko dobi, ravno ta feedback od publike, od ljudi. Pa točno da je, ali ima malo tu i da imaš feedback od sebe. Kaj pa to pomeni? Pa to te vidi, to te nekad si sretniji sa pjesmama koje su baš tvoje. Ja imam takvu pjesmu, zove se Udica. Ima 3.600.000 na YouTube, iako to nije nikako mjerilo, to je nije mjerilo. Ja imam pjesme od 15 milijuna, a ovo 3 mi je draža, ne znam. Mislim da tako više neću znati napisati. Znači možda napisati ovo je uspješnije, ali ovo tako ne. Tako da, eto, da sutra nije baš neka tema, ali da sutra umrem i rađe bi da me ljudi spamte po toj, šta nije bila hit, nego po ovoj što je bila hit. Tako da istina je jedna onako čudna stvar. Ja, res je. Ampak nikoli ne veš, ne? Mogoče pa še pride ta navdih, ne? Nastane kiša v času korone, ne? Kišo sem jaz razumela, v bistvu, tako kot en tak pogled navznoter. In na te nevihte, ki se tu noter dogajajo, da nam pa vseeno nekaj prinesejo, vseeno se da iz njih nekaj naučiti. Je bilo to sporočilo, kaj je tisto glavno, kar te je vodilo, da napišeš to pesem? Pa ja mislim da žena,
žensko biće kad se ozbiljno naljuti, da treba puno da se ohladi. Tako da ta pjesma je kao u stvari njeno kao razočarenje u njega, u mene, ne znam sad, gdje bi ona možda i popustila. Ali poslije svega što je izgovoreno, možda bi ona rađe još malo bila ljuta. Tako da život je malo takav, znaš, nekad kao, u stvari ima kao ako sumnjo, ruke ti pune posla, znači, ona se obraća sumnji kao da je živo biće, da puno radi, znači ona puno sumnja i u to što osjeća i šta bi trebala, znači nije sigurna. Ako mu oprostim, šta će ostati? Znači ti ako oprostiš, čemu onda cilja ovaj trud i ovaj bijes da ga dovedem pameti ako ga nisam dovela pameti? Tako da nije to velika mudrost, ali je životno. Ja sam okružen s puno ljudi, okružen sam s puno ljudi, malo sam i sam takav. Nekad znam biti stvarno ljut, pa zaboravim brzo i oprostim, a nekad mi zna taj afekt samo još gore. A nekad me prođe, pa skoro i da zaboravim zašto smo se ljutili svi jedni na druge, ali kao ostalo nam je tamo. Ne znam, kao model ponašanja. A u stvari vremenom taj razlog i izbljedi. Znaš, to izbljedi možda i vremenom neke stvari zbog kojih se mi dalje ljutimo jedni na druge, a možda uopće nije važno. Ali je pjesma optimistična i sretna, zato što mi znamo da je to, ne znam kako bi ti objasnio, iza svega stoji ljudska narav. A ja se malo ovako volim sa ljudskom naravi i nasmijati, zato što puno mi problema jedni drugima radimo bez veze. Bez veze, tako. In kiša, se pravi, dež pride in gre. Vedno tudi gre, ne? Tako da in je nekaj naravnega, življenjskega. Nevihte v nas, kaj bi ti rekel danes, po vseh nevihtah, ki si jih ti imel v sebi, da je najpomembnejše za človeka, da preživi? Nije to samo jedna stvar. Evo ja sa svojim godinama možda ne znam neke velike mudrosti, ali ono što mislim da je za moj mir važno ti je da znaš koja si sorta, koja si vrsta ljudi. I da shvatiš u jednom trenutku da ti ne možeš promijeniti svijet, ti se možeš jedino okružiti sa sebi sličnim ljudima. Ja imam nešto u sebi, to je moja mana, znaš, ja imam u sebi nekad da kad se s nekim ne slažem, da se strašno trudim uvjeriti da sam ja u pravu. To je ovako malo znanja biti težak, ali to nikad nije uspjelo. To nema uopće smisla. Smisao je u stvari da se okružiš sebi sličnim ljudima. Jer ja sam se trudio okružiti s ljudima kojima su emocije važnije možda od materijalnog. Sad zamisli to, a ja živim onako dosta dobro, što bi se reklo. Sad neko bi mogao reći da je to, da ne može iza ovoga biti istina. Ali je istina, na primjer, da čak i ako ti nešto nedostaje i treba ti to materijalno, tu je opet najveća tajna naći mjeru. Jer ima nešto što će tebe opterećivati, ljudi stalno misle da im nešto... Pazi, ti ujutro kad se probudiš i sjedneš u svoj auto i voziš se do posla, ti imaš stalno billboarde koji tebi objašnjavaju šta tebi treba, a još nemaš. I to je, mi smo takva civilizacija, znaš. Sad, kad čovjek sebe dobro upozna i kaže, čekaj, meni ovo stvarno ne treba. Ili meni ovo stvarno treba. Znaš, da naći osjećaj za mjeru, tu je možda našlo jako malo ljudi. Možda 20%. A ovo ostalo te pravi nervozni. Znaš, kao stalno misliš, auto mi je star, moram imati novi, ne znam, stalno nešto, neka nervoza, ali to sad, znači, materijalno naći osjećaj za mjeru, okružiti se s ljudima koji imaju iste emocije kao ti i vrlo važno u životu, možda to prvo što te prema ovome vodi. A to je, na primjer, kad bi čovjek mogao naći da radi šta voli.
auto teško i rijetko. Zato što onda ti u stvari ne treba ti hobi. To što radiš. Meni ljudi kažu kako ti provodiš slobodno vrijeme. Isto ovako. Ja. Znaš, jer je ovo moje sam izabrao da meni moja ljubav bude moje zanimanje. Služba, ja. I sad vi kad ovu kameru ugasite i kad nas niko ne bude više slušao od vaših podcasta, mi ćemo nastaviti razgovarati isto kod da uključimo. I ja kad izađem odavde, ja ću večeras imati koncert. Ali ja ću sutra sjesti u auto i u auto ću svome slušati opet samo glazbu i doći doma. Dobro, tuširat ću se i opet ću uzeti gitaru i ću svirati. Znači, meni je, eto, to je, mislim da je velika je to komfor, veliki blagoslov ako nešto voliš. Ljudi vole raditi nešto sa rukama. To bi trebao biti ono cilj. Želim imati svoju radionu, želim raditi u drvu, namještaj, mobiliju. Slovenija, Les, kako se zvalo. Ja želim to imati u svojoj garaži. Znači, šta ću raditi? Radit ću ovo. Eto, to je, znaš, to je neke... I onda, to je strašno važno. Onda, tebe ne treba niko, kad ti nešto voliš, to što radiš, ne treba ti kontrola. Mene niko ne tjera da ja idem naštimat gitaru. Ja znam da ja radi sebe želim da ona štima. Znaš, onda izbjegneš tako kroz život i neke konfliktne situacije, da ti stalno neko soli pamet, da ti stalno neko na tebe galami zato što nešto nisi dobro napravio. Ti ako radiš šta voliš, to radiš zbog sebe dobro. Znaš koji su to su velike sreće. Najveće bogatstvo. Da. Znači da radiš šta voliš, da tvoje emocije, da si sa sebi sličnima i ove stvari koje misliš da ih trebaš posjedovati, kupiti, možda ih ne treba sve kupiti, jer će te zagušiti. Što ti treba trebati, što ti ne treba, stvarno ti ne treba. Ampak potrebno je razmisliti, se pravi, id vase, kaj v resnici potrebuješ. Ne? Ali je to vse, kar imaš res potrebno v tvojem življenju. Džiboni, hvala ti. Hvala tebi. Dragi poslušalci, gledalci in sledilci, mislim, da lahko zaključimo s to modrostjo. Rekel si, da dobene modrosti ne poznaš, 3 si naštel, kar je super. In tako kot smo rekli in tako kot je Džiboni povedal, ustavite se, razmislite, kaj je tisto, kdo ste, kaj radi počnete. In to je to. Vse dobro naprej. Hvala ti. Čau. Čau. Če ste se imeli fajn in želite še več inspirativnih podcastov, se ne pozabite naročiti na naš YouTube kanal, lajkati našo Facebook stran in slediti Fajn zgodbi na Instagramu. Bodite fajn, vsak trenutek v dnevu.